Buba i Bibi kod zubara. Jao, meni boli me zub. Pune mi se zubi. Što se dešava? Bubo, hajde da zovemo sveznalicu. Možda ona zna o čemu je reč. Zdravo, Bubo. Zdravo, Bibi. Joj, Bubo, šta se desilo? Ne znam. Kao da mi neko buši zube. Čini mi se da znam o čemu se radi. Sećam se da smo pre nekog vremena bili na jednom čokoladnom putovanju. Bila je to prava slatka avantura i čini mi se da si tada nešto zaboravila. Šta to? A šta to? Da opereš zube, kao i svaki put kada jedeš slatkiše ili bilo kakvu drugu hranu. Zubi se peru svakog jutra, posle svakog jela i pre spavanja. Pa oprala sam jednom. Ne sjećam se kada. Nisi, Bubo. To mora da radiš svakoga dana. Takođe, treba da posetiš zubara Zdravka. Mama je zakazala termin za pregled. Ne idem kod zubara. On ima bušepicu. Neću. Može i sam prestane da me boli. Mislim da ovde ima posla za Vlastu. Dragi Vlasto, povedi nas u novu avanturu sa lukavim banditom i čudovištem Karijesom. Ovde ćemo naći jednog bezobraznika koji voli da se šeta po zubima i pravi nered. On se vešto krije u čokoladi i slatkišima, sokovima i ostaloj hrani. Lukavo sačeka da zaspimo, izađe iz komadića hrane ili slatkiša i krene na posao. Buši burgija naš zub sve dok ne napravi rupu u koju se useli, a to nas boli. On pravi žurku kad nema četkice i paste za zube. O ne, to je tako strašno. Bubo, ne mogu da gledam. Ali tu dolazi naš super heroj. Ko je to? Ko je to? Zubar Zdravko. On ima čarobne alate, ogledalce i bušilicu, pa onda čarobni gel i za tren oka rešava problem. Karijesa više nema, a tebi će otkriti jednu veliku tajnu. Kakvu tajnu? Upoznaćete sa čuvarima tvojih zuba. Četkica i pasta za zube. Trljaj zube polako, temeljno sa svih strana da se od paste napravi fina pena. Nakon toga ispereš zube i vratiš četkicu na svoje mesto. Bubo, ti si superheroj svojih zuba. Svi zajedno ste nepobediv tim protiv Karijesa. Tako je, idemo kod doktora Zdravka. Kada imam zakazano, idemo, Bibi. Bravo, Bubo, prava si hrabrica. A vi, drugari, ne zaboravite. Manje šećera, a više voća. Perite zube bar 2 puta dnevno i redovno idite kod zubara. Bar da vas pohvali kako su vam zubi blistavi i zdravi. Buba mala čokoladu jela, slatkišima srca sebi grejala, a uveče zube nije prala, pa se jutro s bolom probudila. Operi zube,
Draga deco, ako vam se dopao naš video, lajkujte ga i zapratite naš kanal. Ali ne zaboravite, najvažnije je da uveče operete zube. Zubi se peru ujutro i uveče, najbolje posle svakog jela. Zube treba prati najmanje 5 minuta. Toliko vremena treba da nam pasta za zube proradi i oporavi zube. A ako ne znate koliko je to 5 minuta, odgledajte naš video do kraja, to vam je taman toliko i malo preko toga.